Veljko i Bogdana Ražnatović svojom svadbom u nedelju zaradili su od svatova 300.000 evra, a oni će taj novac potrošiti na stan, mesaru i medeni mesec u Dubaju. Mladenci žele mudro da ulože u nekretninu i posao koji će voditi mlada gospođa Ražnatović. Bogdana i Veljko će u početku živeti u Cecinoj vili. Od novca sa svadbe hoće da kupe jedan veći stan na nekoj dobroj lokaciji u Beogradu, pošto planiraju veliku porodicu. Želja im je da jednog dana imaju svoj krov nad glavom, priča izvor blizak bračnom paru. Bogdanini roditelji već imaju razrađeni biznis sa živinom u Titelu, pa su ćerki predložili da ona proširi taj posao i u Beogradu. Deo novca sa svadbe uložit će u biznis. Tata je posavetovao da otvori mesar u Beogradu i zaposli radnike. Naravno, Bogdana će posle porođaja voditi sav posao. Ona je donedavno sa roditeljima razvozila piliće i ćuriće i pomagala im u mesari Titel, tako da zna kako sve funkcioniše. Sagovornik dodaje da zaljubljeni golupčići uveliko planiraju i medeni mesec. Bogdanine sestre Nataša i Bojana poklonile su im za svadbu vaučer na nekoliko hiljada evra za putovanje po želji. Još biraju destinaciju na kojoj će provesti 2 nedelje. Bogdana bi voljela da to bude Dubaji, samo treba da proveri sa lekarima da li sme zbog trudnoće da putuje avionom nekoliko sati. Bogdanin otac kaže da su njegove ćerke pošteno istrošile se na sestrinu svadbu, te da će u narednom periodu morati da zasuku rukave. Nataša i Bojana su verovatno bankrotirale zbog svog poklona, pa će sada morati puno da rade, da sve to nadoknade, rekao je Rodić, koji je nastavio da slavi Bogdaninu udaju, pa je tako u ponedeljak uveče u Titelu okupio komšije, prijatelji i rođake koji nisu bili na svadbi u Haretu.